Hvala ti i na komplimentima. I ja također tebi mogu da kažem da izgledaš prelepo. Mi ćemo sada u nastavku programa da pokažemo gledaocima kako izgledaju naslovne strane. Za današnji dan, 16. mart, Politika je prva. Tereza May ujedinila Zapad protiv Rusije. Britanska premijer kontraudar. Naslovne strane ovako izgledaju. 6.15 ćemo predstaviti i detaljno se baviti sa svim ovim naslovima i videti šta se u stvari krije iza svega toga. Sada da čujemo kako će biti vreme danas. Kažu da će tokom dana biti oblačno, da će... Posle sportskih vesti, evo samo da damo jednu servisnu informaciju. Zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži na opštini Voždovac, danas od 8 do 16 sati bez vode će ostati potrošači u ulici Rada Neimara između ulica Jaseničke i Strumičke. Za najnužnije potrebe za pijaćom vodom biće obezbeđena autocisterna, a potrošači se mole da pripreme neophodnu zalihu vode za piće. Više stotina klijenata tužilo je banke zbog neosnovane naplate troškova za obradu kredita. Prema saznanjima televizije Pink, do sada je doneto više od 30 prvostepenih presuda u korist klijenata. Od toga što... Evo, večernje novosti su ispred mene, pa možda je i dobro da krenemo od ovoga. Kontraudar Kremlja. Rusija ruši vojsku Kosova, tvrde da bi osnivanje formacije zaoštrilo situaciju na Balkanu, a Putin voljen da nas podrži u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija ukoliko se prekrši rezolucija 1244. Moskva blokira vojsku Kosova. Čuli smo juče Zaharovu koja kaže opasni ciljevi koji su postavljeni kada je Srbija rasparčavana. Da počnemo od toga. Ne može sigurno da škodi. Iako Kremlj ima neka prava koja postoje negde na papiru. I kada se na neki način udahne život rezoluciji 1244 time što će se raspravljati o svemu tome, koliko u tom smislu mi možemo da profitiramo? Dakle, ta rezolucija se podriva na razne načine. Činjenica je da... I danas štampa piše upravo o ovome što se dogodilo. Kakva je trenutna situacija na terenu? Ono što je dobro da su koridori Srbije prošlo 2017. godinu završili. Izazov u tom smislu da je vrlo zahtevan čitav ovaj projekat. Dakle, više od 30 mostova je na koridoru 10, dva tunela od kojih će jedan...